Smiljana T., stara 35 godina, koja je bila u 7. mesecu trudnoće, i Predrag G., star 41 godinu, poginuli su jutros oko 7:30 u stravičnoj saobraćajnoj nesreći kod Dobanovačke petlje, dok su dve osobe teže povređene i one su prebačene u KBC Zemun. Smiljanin otac Veljko Mataković je u šoku. Prisećajući se poslednjeg susreta sa ćerkom, rekao je: "Sedeli smo, pričali i pili kafu. Ona mi je rekla ćao, srećno. Nismo više ništa pričali, ni o čemu. Mi smo sada ovde, kući, a ona ode svojim putem." Pre 5 dana je otišla za Surčin, dodao je nesrećni otac. Veljko Mataković kaže da ga još uvek niko nije zvanično obavestio o smrti ćerke.